U laboratoriji za elektroniku najčešće možemo da sretnemo ovakvu grupu instrumenata i mernih uređaja koji čine osnovni set u jednoj laboratoriji. Dakle, krenut ćemo sa osnovnim stvarima koje se tiču mernih instrumenata. Ovo su unimeri, 3 različita tipa i oni isključivo služe za merenje veličina poput naizmeničnog napona, jednosmernog napona, naizmenične i jednosmerne struje sa nekim dodatnim funkcijama koje se razlikuju od modela do modela. Ovo je neki kao malo bolji model unimera koji ima automatsko prebacivanje opsega, recimo napona između 20 V ili 200 V, ovaj unimer radi to automatski, a slično ovome, ovaj ovde unimer ima tu funkcionalnost, ali je neophodno da se recimo sa 20 na 200 V radi ručno biranje opsega ili bilo koje druge funkcionalnosti koje ovde imamo ponuđeno ovom modelu. Slično je i sa još jednim manjim modelom, sa manje funkcionalnosti, ali zajedničko je svima da imaju merenje napona, merenje struje i merenje otpora, to je provodljivosti. Na uređaju poput ovog, to je promenljivom izvoru napajanja, osnovne funkcije su zadavanje željenog napona i željenog limita struje. Kod ovog modela imamo fino i grubo podešavanje, ovo je grubo, može od nekih 2 V do maksimuma 36 V. Recimo da postavimo neki napon, želimo da postavimo na primjer 12 V. Sa dodatnim instrumentom možemo stvarno da proverimo da li je ovaj instrument njegov ispravan i tačan. Evo dobijemo 12,098, što je vrlo blisko i tačno. I možemo da vidimo kako se ovde menja napon i na jednom i na drugom ekranu, zavisno od položaja ovog jednog i drugog potenciometra. Evo vidite. Evo i ovde kad brzo menja, možete da vidite i na ovoj ovde bar graf displeju kako se taj napon menja, čisto slikovito, a konkretna vrednost mora da se sačeka, da se smiri i očita. Kod merenja struje, koja se meri u kolu isključivo serijski, neophodno je da kontakt koji je na ovakvim unimerima predviđen za merenje napona prebacimo na kontakt za merenje struje. Konkretno dobijamo grešku jer nismo prebacili željeni merni opseg na struju, na ampere, da tako kažem, strujni opseg. I onda će instrument dozvoliti da se meri i priključi ovaj kontakt kada je u modu za merenje struje. Ovaj ispravljač ima svoj interni limit, on se podešava sa ova dva potenciometra. Konkretno možemo da vidimo kako to radi. Mi smo sad napravili kratak spoj u kolu i očitavamo koliko je njegov zadati limit konkretno postavljen. 0,88 ampera. Ovde možemo da menjamo taj limit, grubo i fino. I recimo evo ovde bi bio 1 amper, ovde pokazuje 0,99, dakle kroz ovo kolo trenutno u kratkom spoju teče struje od 1 ampera, pošto se struje meri isključivo serijski, dok za merenje napona greška, moramo da prebacimo kontakt za merenje napona, meremo isključivo paralelno sa izvorom. Ovo se odnosi i na jednosmerne i na izmenične napone, s tim što ovaj uređaj može trenutno da generiše, to jest da obezbedi samo jednosmerni DC napon u opsegu od 0 do nekih 30 V, što je sasvim dovoljno za razne potrebe u laboratoriji.